Dobar dan. Šta želite da poručite? Dobar dan. Moram da razmislim. Molim vas, meni. Samo jedan moment. Sada ću vam doneti. Hvala. Prvo da pogledam šta imate, pa ću vas pozvati da poručim. U redu. Sačekat ću. Želim da poručim voćni čaj. Da li mi možete preporučiti nešto od kolača? Imamo veliki izbor. Šta više volite? Voćne ili čokoladne? Čokoladne, ali da nisu mnogo slatki. Da li je ovde dozvoljeno pušenje? Da, naravno. Doneću vam pepeljaru. Hvala. Izvolite. Da li treba još nešto? Izvinite, želim da platim. Molim vas, donesite mi račun. Kako želite da platite? U kešu. Važi. Da li primate eure? Ne, samo dinare. Vaš račun je 200 dinara. Hvala. Ovo je za vas bakšiš. Bili ste veoma ljubazni. Vidimo se ponovo. Hvala. Pozdrav.